miši i po suncu. Kakav vreo i dosadan dan. Možeš li da se pomeriš, Odi? Da, ni ja. Ništa ne može da nas pomeri s ovog poda. Pakujem se za sutrašnji put. Tri divna dana na plaži. Na plaži? Ha! Ja ću poneti roštilj, ti ponesi hamburgere i kobasice i rebarca i lazanju. Možeš li da ispržiš lazanju na roštilju? Ne, vas dvojica ne idete. Idemo samo Liz i ja. Obećao sam Liz odmorna samo. Vas dvojica ćete biti kod teta Ivy dok se ja ne vratim. Teta Ivy? Teta Ivy? Ne, ne, samo ne, teta Ivy. Odvedi nas u štenaru, baci nas u zatvor. Stavi nas na aukciju na internetu, ali ne ostavljaj nas kod teta Ivy. Ostajete kod teta Ivy dok Liz i ja budemo na plaži. Tačnije, ako ne bude kiše. Dođi, Odi, hajde da vidimo kakve su šanse za kišu. Molim te, neka padne kiša, molim te, neka padne kiša. Biće ovo predivno leto, narode. Ništa osim plavog neba i sunca tokom sledećih 6 nedelja duž čitave zapadne hemisfere. Šanse za kišu? Nikakve. Nema nam spasa. A sada me izvinite, halasi zovu. Ta-da! Nema vajde. Sutra ujutru se završava život koji poznajemo. Teta Ivy. Spaseni smo, Odi! Spaseni smo! Isprobavam nešto novo, Agnes. Ako odnesem poštu rano u Arbaklovu kuću, onaj mačor neće biti budan i ja ću onda biti bezbedan. Čudne stvari se dešavaju u toj kući. Kako to misli čudne stvari? Ne razumem, Liz. Jutros je kiša padala samo iznad naše kuće, a sada izgleda kao da se širi svuda okolo. Rekli su da će biti vetro i sunčano sledećih nekoliko nedelja, ali sada govore drugačije. Izgleda da je vic na naš račun, narode. Izgleda da je pred nama 6 nedelja kišovitog vremena duž čitave zapadne hemisfere. Žao nam je zbog vaših izleta. Da malo popušta, ali naš plan za odlazak na plažu je otkazan. Pitam se šta je izazvalo ovu vremensku promenu. Šta li je sad naumio? To je jedan od onih baštenskih patuljaka. Kakva šašava statua. John uvek kupuje tako šašave stvari. Prošlog meseca je kupio plastično kućno korito za ptice. Uuuu!
Johnova šašava statua. To nije to. O ne. Žao mi je. Nisam hteo da donesem ovo loše vreme. Slučajno sam ostavio otvorena vrata tunela. Kakva vrata tunela? Ti si ovo izazvao. Ko si ti? Zovem se Pedi. Ja sam vilenjak. Dolazim iz smaragdne zemlje Irske. Ne znaš gde je Irska, Odi? Pa ona je... ona je... Gde je Irska? Davno i daleko, kako kažemo mi. Evo! Irska je ostrvo u Evropi blizu Britanije. I kao što vidite, uvek... uvek... pada kiša. I zbog toga smo... svi mi tamo stalno prehlađeni. Dakle, kakav je to tunel koji si pomenuo? Pa da bismo se sklonili od kiše, mi vilenjaci smo iskopali podzemne brze tunele. Pomoću njih možemo da idemo u tople i sunčane zemlje tokom leta. Juče sam ušao u stari tunel, koji decenijama nije bio korišćen, i došao sam ovde. Izašao sam iz vašeg kamina, ali sam zaboravio da zatvorim vrata. Znači, ovo je... Irsko vreme. Izašlo je sa mnom iz tunela i oslobodilo sam. Pa, ako mi imamo irsko vreme, gde je onda naše? Javljam vam se iz tajnog skrovišta, gde ona besna rulja ne može da mi priđe. Vreme je grozno duž cele ove hemisfere. Zapravo, jedino mesto na svetu gde je vreme vedro i sunčano je... Irska! Irska? To je sjajno, Johne. Od uvek sam želela da posetim Irsku, jer uvek je bilo suviše kišno. Nadam se da si još uvek spakovana, jer sam upravo rezervisao karte i naš avion poleće za 4 sata. Garfielde, vedro je i sunčano u Irskoj. Irska ima naše vreme. Nije trebalo da ostavljam otvorena vrata tunela. Lizija, idemo tamo na naš odmor. Liz i John idu na odmor. Znaš šta to znači, Odi? Brže radite, beskorisne životinje! Johne, kako si mogao ovo da nam učiniš? Posle ovoga ćete da operete prozore, sredite veš i stresete cepihe, očistite odvode, poslažete drva, oribate kupatilo i sečete mi nokte na nogama i izbacite đubre. Ali... O, da znam, već ste izbacili đubre, ali ja sam rekla komšijama da donesu svoje đubre kako biste ga vi izbacili. Vreme je za ručak. Pretpostavljam da želite da jedete. O, šteta! Ne mogu više ovo da podnesem, Odi. Mačke nisu stvorene da rade ponižavajuće i prljave poslove. Tome služe ljudska bića. Sigurno postoji izlaz iz ovoga. Mora da postoji. Ovamo, prijatelji moji. I ovde imate tunel? Imamo ih svuda. Želite li da se pridružite svojim prijateljima u Irskoj? Možemo. Sve samo da pobegnemo od te tajbi. Uskačite. Ovaj stari kazan pokreće vilenjačka magija. Bićete tamo za tili čas. Polako, polako. Johne, Irska je prelepa i vreme je predivno, znaš. U redu, teta Ivy, hvala što si me obavestila. Teta Ivy kaže da su Garfield i Odi nestali. Nestali? Kada se to desilo? Pre nekih 5 minuta.
Ali to je grozno. Gde bi mogli da budu, Džone? Ne znam. Mislim, ne mogu biti ovde. Iznenađenje! Kako ste? Šta? Kako? Baš imaju dobru usoljenu govedinu ovde u Irskoj. Garfielde, kako ste ti i oni? Je li to naše loše vreme od kuće? Nažalost jeste. Opet sam zaboravio da zatvorim vrata tunela. Pa šta ćeš, bar ovo mesto opet liči na Irsku. I bolje je biti ovde nego sa tetajima.